Poštovani gledalci, kao što smo najavili, moj sagovornik u nastavku emisije, gospodin Vuk Jeremić, predsednik Narodne stranke i osnivač Saveza za Srbiju. Gospodine Jeremiću, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našli. Evo na samom početku osvrnut ćemo se na vikend koji je za nama. Narodna stranka obeležila je godinu dana postojanja. Možemo li da napravimo neki rezime? Rastete kao stranka, je li tako? Pa to je zaista jedan veliki jubilej, godinu dana političke organizacije u ovakvim okolnostima u Srbiji. Političke organizacije koja je toliko oštro i jasno opoziciona, odnosno protivi se režimu, to se, da kažem, kosi sa zakonima fizike, zakonima prirode. Ja mislim da smo mi jedina stranka politička koja je nastala u prethodnom periodu i beleži konstantan rast. Nije lako razvijati infrastrukturu, stranačku infrastrukturu zemlje, u kojoj je jako veliki problem ukoliko se zamerite lokalnoj ili nekoj drugoj vlasti, ukoliko vam je dete ili vi sami zaposleno u državnoj upravi. Vrlo je to teško i činjenica da nakon godinu dana ne samo da smo opstali, već i uspostavili stranačku organizaciju u danas već trocifrenom broju gradova i opština u Srbiji. Imamo trocifren broj lokalnih teritorijalnih organizacija. Imamo preko 40 u fizičkom smislu kancelarija širom Srbije. Verovatno jedini koji danas beleže i rastu članstvu, osim Srpske napredne stranke koja to radi nekim drugim metodama i koja za to ima, da kažem, neke druge resurse, a ne samo entuzijazam i rad na terenu, to je Narodna stranka. Ja mislim da je tajna toga uspeha u više, naravno, stvari, ali dve su, rekao bih, najdominantnije. Prvo je da je to stranka koja je osnovana sa jasnom ideologijom. Naša ideologija nije vlast, za razliku od vladajuće stranke. Gde nema ideologije, gde imate ljude raznih opredelenja koje jedino spaja, kojima je jedino zajedničko želja da na ovaj ili onaj način steknu korist. Da li neku sitnu na lokalu ili neku mnogo veću pri vrhu države, ali korist. Nas je spojila ideologija, a to je ideologija da građansko i nacionalno u Srbiji nisu suprotstavljene. Da možete biti i patriota i ponosan pripadnik svog naroda, a u isto vreme da verujete u individualna ljudska prava, boljitak pojedinca i tako dalje. Često je, naravno, pogotovo u poslednjih nekoliko decenija, kod nas to bilo suprotstavljeno, to je građanski i nacionalni pol. I činjenica da su jedno duže vreme bili suprotstavljeni je upravo i dovelo do toga da ovaj, ako hoćete, figurativno rečeno, korov poraste u Srbiji i da ovakvi ljudi kakve danas imamo na vlasti, po prvi put, rekao bih, u istoriji Srbije, dođu u priliku da vode zemlju. Narodna stranka je nastala na jasnoj ideologiji. Narodna stranka je sačinjena od izuzetno časnih i čestitih ljudi iz svih delova Srbije. Jedan broj njih je izuzetno obrazovan. Jedan broj ljudi nije se ostvarivao u obrazovanju, ali je častan, čestit i uspešan u onome što su radili. I u nedelju kada smo imali glavni odbor, nismo samo slavili godinu dana, nego smo imali glavni odbor kojem sam ja predsedavao, imali smo 25 diskusija, od kojih ja ne mogu da izdvojim koja je bila smislenija i koja je bila nadahnutija, a govorili su i obični ljudi, govorili su i vrhunski intelektualci i to je sve naprosto imao smisao. I to je, mislim, jedna od najvažnijih razloga zbog čega je ta stranka, za razliku od mnogih drugih stranaka opozicije koji su se našle pod isto takvim pritiskom i udarcima kao i mi, zbog čega smo mi ipak uspeli i da opstanemo i da rastemo i da budemo danas verovatno najbolje organizovana opoziciona politička snaga u Srbiji.
Gospodine Jeremiću, poruka koja je najviše odjeknula u medijima jeste ta poruka o toj čuvenoj prokletoj avliji. Izjasnili ste se metaforički. Pa možemo li malo da pojasnimo taj pojam? Pa znate kako, ja sam rekao, ako posmatrate Balkan, istorijski, ovo je prostor gde su se uvek sukobljavale i sudarale velike sile. Istorija Balkana je zapravo istorija trvenja i sukoba velikih sila. Za nas, male narode, istorija je nešto drugo. Istorija je jedna serija priča o našim velikim trijumfima, o našim velikim tragedijama, traumama, međusobnim i spoljnim sukobima. To su naše priče. Ali istorija sveta u kontekstu Balkana, istorija sveta je istorija velikih sila. Istorija sukoba velikih sila. I kažem, ovde su uvek prolazile velike sile. I uvijek je neka velika sila htela ovuda da prođe, a neka druga velika sila ili više njih pokušavala da je zaustave. I sad, kao posljedice toga, mi u našoj istoriji, i to pričamo stotinama godina, imamo samo dva agregatna stanja Balkana. Trgovinsko čvorište, to je ono kada je propusnost velika i kada prolaze robe, ljudi i tako dalje. I drugo je kada ovo drugo preovlada, kada preovladaju oni koji žele da to zaustave i uspostave bedem. Ne znam, bedem prema Turskoj imperiji ili bedem prema Istočnom bloku ili bedemi. Dakle, ili možete biti trgovinsko čvorište, odnosno bazar, ili možete biti bedem. A ova vrsta bedema koja se sada stvara na Balkanu, to je bedem koji Evropa gradi prema Bliskom istoku, prema ekstremizmu koji dolaze sa Bliskog istoka, prema migrantima koji dolaze sa Bliskog istoka. Mi se pretvaramo u to drugo agregatno stanje, odnosno u bedem. A način uređenja u okviru tog prostora liči na ono o čemu je pisao Andrić. Ivo Andrić u svom čuvenom delu Prokleta avlija. U Prokletoj avliji nema sem za gospodara i za njegovu svitu. U Prokletoj avliji nema sreće. Nema pravde, nema osmeha, nema života, osim za gospodara i za njegovu svitu. U ovom drugom agregatnom stanju, u ovoj alternativi koju mi nudimo kao Narodna stranka, za koju se mi zalažemo, Balkan je takođe mesto gde se susreću velike sile. To je neizbežno. Ne možemo mi da utičemo na velike sile da tuda ne prolaze i da se tuda ne susreću. Ali možemo mi da budemo uređeni kao društvo i kao zemlja, na takav način da te velike sile na našem prostoru međusobno trguju u našu korist, a ne da trguju u našu štetu. E sad, da li će se sile sukobljavati i trgovati na našu štetu, ili će to biti na našu korist, e to zavisi od nas. To zavisi od načina upravljanja koji mi ovde u Srbiji uspostavimo. Da biste bili trgovinsko čvorište i da biste bili jedan pulsirajući bazar gde se trguje i gde ima prosperiteta, potrebna vam je vladavina prava, potrebna vam je kompetentna administracija, potreban vam je slobodni i preduzetnički duh, potrebno nam je sve ono što danas nemamo u Srbiji. U Prokletoj avliji imate druge stvari. U Prokletoj avliji morate da imate čeličnog gospodara. U Prokletoj avliji morate da držite pognutu glavu, jer ako ne držite pognutu glavu, stići će vas neka nesreća. U Prokletoj avliji nema vrednosti za koje čovjek živi i za koje je spreman i da se žrtvuje. U Prokletoj avliji nema pravde i nema prava. A sad vi meni recite, da li mi više ličimo na trgovinsko čvorište ili na Prokletu avliju? Ja se bojim da je naša današnja stvarnost mnogo bliža ovom drugom. A Marko Đurić recimo pominje neku vašu Prokletu avliju, pa kaže nikada nećete doći na vlast, ma odakle došao neki novac. Videli ste odgovor na ovo, pretpostavljam. Pa znate kako, to su ljudi koji sve posmatraju isključivo kroz prizmu vlasti. Oni ne mogu da se osvrnu na suštinu. Suština onoga što sam ja hteo da kažem, za one koji su čitali, naravno, Prokletu avliju, ja jesam
Mada sam predsednik države i Srpske napredne stranke se detaljno o tome izjašnjavao i spekulisao da li sam ja to čitao ili nisam. Ja jesam čitao knjige dok se on bavio demoliranjem trafika i drugim vidovima huliganskog ponašanja na koje je i dan danas ponosan. Kada sam govorio o prokletoj avliji, govorio sam o vrednostima, govorio sam o okruženju u kome živimo. A oni meni odgovaraju pričajući o vlasti. Ja sam u životu radio određene stvari koje mi omogućavaju da ne budem više naročito opterećen potrebom da dođem na neku funkciju. Ja sam bio predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Da me nije sopstvena vlada, odnosno vlada na čijem je čelu tada bio Aleksandar Vučić, da mi nije saplela u poslednjem krugu glasanja u Ujedinjenim nacijima, postoji bio generalni sekretar. Bio sam najmlađi predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, bio sam najmlađi ministar spoljnih poslova Srbije. Ja nemam neku naročitu potrebu da se dokazujem kroz neke državne funkcije. Ja sam odlučio da se ovde borim. Baš zato da ne bi živjeli u prokletoj avliji. Zato što imam ćerku koju neću da odgajam negde drugo. I za koju ne želim da se plašim kada ode u školu šta će da joj se desi ili da li će proći pored nekih kola na parkingu koja će u tom trenutku biti dignuta u vazduh zbog toga što se jedan kriminalac blizak vlasti obračunava sa drugim kriminalcem bliskim vlasti, a to se danas u Beogradu više nego često događa. Zato sam ja angažovan, zbog toga nemam dlake na jeziku kad govorim, zato se borim, zato postoji Narodna stranka, a oni to tako doživljavaju kao isključivo borbu za vlast. Nije to borba za vlast, to je borba za vrednosti, to je borba za drugačiju Srbiju, borba za to da, kažem, moja mala ćerka kada stasa i poraste ne mora da gleda put nekih drugih meridijana i prestonica, što, nažalost, desetine hiljada mladih ljudi danas u Srbiji svake godine radi. Jedan od razloga zašto je osnovan Savez za Srbiju je upravo da se ovo ne bi dogodilo, da bismo sprečili ili zaustavili, je li tako, osnivanje Saveza za Srbiju koje je bilo početkom septembra meseca, je li tako? Početkom septembra osnovan je Savez za Srbiju, da. Malo se o tome pisalo. Pa jako malo se piše, u bilo kakvom opozicijnom radu. Pa vi verujete da i dalje Narodna stranka godinu dana postoji. Oni malo pa stave u neke naslove Nova stranka. A Nova stranka postoji već jedno duže vreme. To nije Narodna stranka, naravno. To isto je jedna opozicijona stranka. Pa svaka čast na njihovom delovanju. Ja, naravno, mislim da bi svačije opozicijono delovanje, čak i ono koji nije baš onako kao što mi smatramo da je optimalno, inače da jeste, bili bi jedno. Mi to pozdravljamo. Ali mi nismo Nova stranka. Mi smo Narodna stranka. Ali ne znaju to ljudi. A zamislite tek sad Savez za Srbiju, koji je osnovan pre svega 2 meseca. Nema ni 2 meseca. Jako malo ljudi zna da je uopšte osnovan Savez za Srbiju. A Savez za Srbiju je osnovan tako što je napravljena odluka i dogovor između Narodne stranke i kandidata Narodne stranke i naše koalicije na beogradskim izborima, kandidata za gradonačelnika Dragana Đilasa. Napravljen je, dakle, dogovor da u Beogradskoj skupštini imamo zajednički odbornički klub, odnosno odborničku grupu. I time je posejano seme Saveza za Srbiju. Buduće, ja se nadam, i Narodna stranka će apsolutno sve kao osnivač Saveza za Srbiju učiniti da se to desi, budućeg jedinstvenog opozicionog fronta u Srbiji. Izbori pre nas su pokazali. Izbori koji se dešavaju relativno često u Srbiji. Od 2012. godine na ovam. Da je važna tajna, ako hoćete, uspeha, važan sastavni deo uspeha vladajuće strukture, to što je opozicija uspeo da podeli i dezintegriše. I da je praktično stalno okreće jedne protiv drugih i da to stanje odvodi u abstinenciju, odnosno u razočarenje i u apatiju jedan značajan broj naših građana.
vladajuća stranka ima oko 25% glasova u Srbiji. E sad, svih tih 25%, odnosno svi ti ljudi koji su spremni voljom ili ne voljom da glasaju, ali moraju da glasaju za Srpsku naprednu stranku, oni na dan glasanja izađu. Odnosno, ovi obezbede da oni sigurno svi izađu. I to obično izađu do podne. A ima 75 ili 70%, aj sad da ne ulazim u konkretne cifre, se ne zna koliko je ljudi u Srbiji na biračkim spiskovima prisutno u Srbiji. To je inače još jedan od problema. Ali ogromna većina ljudi u Srbiji ne glasa za Srpsku naprednu stranku. E sad, problem je u tome što ne glasa uopšte. Dobro. I jedan od najvažnijih razloga za udruživanje na opozicionom frontu, za koje se Narodna stranka zalagala od samog početka i nastavit će da se zalaže. Bili smo osnivači Saveza za Srbiju i nastavit ćemo da budemo u prvim redovima borbe u okviru Saveza za Srbiju, je to da stvar bude pojednostavljena do te mere da ljudi, ako ne žele nastavak ovakve vlasti, da imaju jasnu alternativu kako artikulišu svoje nezadovoljstvo, za koga glasaju. I zato Savez za Srbiju. Iako postoji u Savezu za Srbiju puno, da kažem, stvari koje nas razdvaja, jer inače bi bili svi jedna stranka. Dobro. A nismo. Nisu svi koji su u Savezu za Srbiju spremni da stanu iza svih ideala i svih, da kažem, programskih tačaka i ciljeva Narodne stranke. Niti smo mi iz Narodne stranke spremni da stanemo iza svake tačke i svakog programskog cilja neke druge organizacije koje se nalazi u okviru Saveza za Srbiju. Ali imate zajedničkih 30 tačaka. Ali smo našli zajednički imenitelj. I to nije mali imenitelj. Tih 30 tačaka, to je zajednički program. Ako ga pogledate, znam da ga je malo ljudi pogledalo, jer malo ljudi danas u Srbiji ima volje i želje da čita bilo šta. Pričam vam o običnom narodu. Ja ih razumem, jer mnogo je velika i nevolja i imaju hiljadu problema u životu. Ali mi smo se okupili ne na jednoj tački da srušimo vlast. Mi smo se okupili na 30 tačaka. 30 tačaka koje se tiču ekonomije, zdravstva, odnosa prema Kosovu, recimo, školstva, pravosuđa, pravde, lustracije, slobode medija, slobode življenja u Srbiji. Vidjet ćete, tih 30 tačaka nije malo. A pogotovo imajući u vidu to da tih 30 tačaka će biti program nove vlade koje dolazi posle ove, koje dolazi posle ove vlasti, ove režimskog, režimske mašinerije koju zovemo vlada. Ona će biti oročena samo na 12 meseci. Znači, samo godinu dana. Samo godinu dana prelazna vlada. Čiji će program biti tih 30 tačaka, i koja će za zadatak imati da organizuje posle godinu dana fer i poštene izbore. I to je jedna bitna razlika u odnosu na, recimo, DOS. Oni samo pokušavaju kao ovo je DOS, to je drugi DOS, DOS-manlije i tako dalje. To se tako spinuje zato što je, sticajem okolnosti svega što se dešavalo posle 5. oktobra, jedan veliki broj ljudi razočaran idejom DOS-a i ujedinjenja opozicije. Oni sad pokušavaju da to razočarenje nalepe na nas, odnosno da pokušaju da iskoriste tu situaciju. Pa jel uspevaju u tome? Pa znate kako, kada imate sve televizije i kada stalno bombardujete ljude, sve televizije s nacionalnom frekvenciju su... Kako da ne uspete? Manje, pa znate kako, manje više, sve spojove novine koje imate pred sobom, možda danas, koji vam je ovde prvi, je različit, ali ove druge su, imaju dosta sličnosti u tom smislu. A tu je, rekao bih, razlika najveća između DOS-a i Saveza za Srbiju. Mi nemamo kao Savez za Srbiju aspiraciju da vladamo tako udruženi i tako ujedinjeni. Mi imamo aspiraciju da oslobodimo zemlju, da vratimo elementarnu normalnost i pristojnost
u politički i javni život. Elementarnu pravdu da uspostavimo, da učinimo je dostupnom ljudima. I da za godinu dana posle toga svako u Srbiji koji želi da se bavi javnim poslom ima priliku da slobodno izađe na izbore, da se slobodno kandiduje, da se slobodno reklamira na televiziji, da se o njegovim aktivnostima narod može da informiše. U mojim ne može. Ja nisam godinu dana, evo, godinu dana smo pričali, godinu dana postoji stranka. Ja jednu celu godinu nisam dobio priliku, ni jedan jedini put da se pojavim, ni minut, ni na jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom, koje su te svoje nacionalne frekvencije dobili, između ostalog, obavezavši se na ravnopravno i pravedno informisanje javnosti. Dobro, ali sve su prekašte. Spominju u negativnom kontekstu. Isključivo. I te kako, tu vas ima i ne samo minutima, vas i malo duže. Pa ja, znate kako je na ovim nekim televizijama na kojima se smenjuju, u stvari reality televizijama, gde imate program reality-a praktično sve vreme, samo što se smenjuje reality politički sa reality-em iz ovih zadruge i to, takvih stvari. Tamo postoje specijalne emisije koje traju satima. Uh-huh. I u koje dolaze ljudi, ulaze, smenjuju se, to su neki ljudi koje, jedan broj njih znam ko su, jedan broj njih prvi put vidim. I oni satima govore o meni. Da sam lopov, da sam kriminalac, najgore moguće stvari. Bez jednog jedinog dokaza. I vi živite u zemlji u kojoj imate sate nacionalnog programa posvećene blaćenju i demonizaciji nekoga. I punu nemogućnost da se zaštitite od takvog nečega kroz pravosudni sistem. Dakle, ja naravno tužim za te laži koje o meni govore. I to se uglavnom završava u nekim fijokama. A naravno, najveći primer za to je kada predsjednik Srpske napredne stranke, čovjek koji obavlja sticajem izuzetno nesrećnih okolnosti posao predsjednika Republike, izađe i govori o tome da sam ja međunarodni lopov. Odnosno, na čelu sam međunarodne bande lopova. Mm-hmm. Što je prosto netačno, jer ja nisam na čelu međunarodne bande lopova, niti imam problema sa zakonom ni u jednoj zemlji na svetu. Dobro. Jer putujem slobodno, kao što znate, govorim i dalje sam kao bivši predsjednik Ujedinjenih nacija rado viđen gost na mnogim skupovima širom sveta, gde ljude zanima moje mišljenje i šta imam da kažem, da imam problema sa zakonom, to ne bi moglo, naravno, da se dešava. Izađe i kaže to. Jeste li ga tužili? Ja ga tužim. I to ga tužim u parničnom postupku. Mm-hmm. I sud se, sud odbaci moju tužbu pozivajući se na predsjednikov imunitet. Znate koliko je to paradoksalno? Pod jedan, naš zakon I naš ustav, naš sistem zakonski ne predviđa imunitet u parničnom postupku. Imunitet postoji samo u krivičnom. Mm-hmm. Znači, niko koji uživa bilo kakvu vrstu imuniteta nije imun na parnicu. Znači, to je prva stvar. Druga stvar, sud se pozove na predsjednikov imunitet. Pa taj ko ima imunitet treba da se pozove na imunitet. Čak i da ga ima u parnici, a nema. Taj treba da se pozove na imunitet. Ne može sud, nije sud advokat Aleksandra Vučića, pa da se u njegovo ime poziva. Ili jeste. Pa ja se bojim da je to drugo. Naravno, ja sam sada, mi smo se uputili žalbu sledećoj sudskoj instanci, čini mi se to apelacioni sud, i čekamo sada da nas i oni odbiju, da bi moglo da se ide dalje, jer sam ja namirio da ovu stvar teram do Strasbura. Da ovaj bude prvi šef države ili vlade koji je u Strasburu izgubio postupak. Jer oni dok ne dobiju na neki način, ako hoćete, figurativno rečeno, po prstima za nešto. Ja to ne mislim naravno u fizičkom smislu, nego u pravnom smislu. Oni neće stati.
neće pomoći da to što sklanjate glavu, pogled, neće pomoći to što se zatvarate u neku ljušturu. Mnogi ljudi se zatvaraju u ljušturu i kriju od težine situacije, od tog prokletstva proklete avlije. A to ne možete da uradite. Mislim, možete jedno vreme, ali na kraju zlo će doći i do vas. Ovo kao korov, kao kancer. Korov i kancer, oni se ne povlače sami od sebe. Njih morate da pokušate nekom akcijom da zaustavite, nekim otporom da zaustavite, nekom, ne znam, hemikalijom u slučaju korova ili nekom terapijom u slučaju kancera. I misija Narodne stranke je da probudi svest o tome, da je neophodan otpor, aktivan otpor, da nije dovoljno samo okrenuti glavu i sa prezirom prebaciti kanal sa Pinka na nešto drugo. Nije dovoljno. Mi moramo tome da se suprotstavimo aktivno, inače će nam oduzeti sve. Oduzet će nam dušu, oduzet će nam pravo na školovanje, pravo na lečenje, pravo na prosperitetnu budućnost. Oni se hrane zdravim tkivom, kao i svaki kancer, kao i svaki korov. Hrani se zdravim bioorganizmom. I ako ga ne zaustavite, izješće vas, poješće vas, kao društvo će nas usmrtiti i naterati praktično da svoju sreću potražimo negde drugde, onaj koji za tako nešto ima priliku. Jedan ogroman broj ljudi to već čini. I mi nemamo puno vremena da tu situaciju preokrenemo i krajnje je vreme da to svi daleko ozbiljnije shvatimo. Narodna stranka će nastaviti da se bori i u okviru Saveza za Srbiju, a i kao najsnažnija organizacija politička opozicija. Gospodine Jeremiću, vrlo je jasno šta treba da se desi. Volja naroda treba da bude drugačije. Sami ste pričali o njihovim glasačima i rekli ste da su oni dobro organizovani, odnosno da ih dobro organizuju. Da li postoji neki način da opozicija svoje glasače dobro organizuje? Da li je za to potreban samo novac koji u ovom slučaju vladajuća stranka ima ili nešto drugo? Ili treće? Znate kako... Dobra organizacija je potreban, ali ne i dovoljan preduslov. I mnogo drugih stvari treba da se stekne. Unutrašnjih, spoljnih, radimo i na jednom i na drugom. Naročito ja koji imam svoje veze u inostranstvu, obilato ih koristim, ne bi li, da kažem, upalio svetlo međunarodne zajednice, šta se zapravo dešava ovde. Jer mnogi naprosto ne gledaju u našem pravcu. Mnogo su veliki problemi u svetu, svašta se dešava i mi smo jedna od ovako, da kažem, daljih rupa nasvirali za mnoge. E sad, treba im skrenuti pažnju, treba se sa njima angažovati, ne bili posvetili više brige ovim prostorima, tako da kažem. Ali organizacija je mnogo važna. I mnogi sa podsmehom gledaju na naše napore da formiramo u okviru Narodne stranke što je više lokalnih odbora, teritorijalnih organizacija. Mi imamo mnogo manje članova od Srpske napredne stranke. Ali ja nikad ne bih menjao 7000 naših za 700000 članova Srpske napredne stranke. Ovih 7000 ljudi, a ima ih malo i više od toga, koji su trenutno članovi Narodne stranke i koji su raspoređeni na 70% teritorije Srbije, računajući i Kosovo i Metohiju. To su ljudi koje nećete moći da kupite sutra, kako god im ponudite, ne sendvič ili nekoliko hiljada dinara, već nećete moći da ih kupite ni za kakve pare i ni za kakva obećanja. Ne bi ulazili, ne bi bili tu, danas kada je najteže da nije tako. I, kažem, postoje mnoge stvari koje još treba da se steknu, ne bili se na uspešan način suprotstavili vlasti, ali jedna od bitnijih je ovo što ste vi pomenuli, a to je organizacija. I zato ja mislim da nisam više kilometara obišao u životu nego tokom ove godine, što čudno zvuči s obzirom da sam ja dosta putovao po svetu. Ovaj put na točkovima, ne u avionu, ovaj put po Srbiji, ne toliko
po svetu, ali to ću nastaviti da činim, jer dok ne budemo postojali u svakoj opštini i u svakoj mesnoj zajednici, nećemo mi sa ovima moći tako lako da izađemo na kraj. A imamo još jednu bitnu odluku u okviru rukovodstva stranke, a to je da neće više biti moguće učlanjivati se u Narodnu stranku nakon što dođemo na vlast. Dobro. Tako da... Zašto? Pa zato što nećemo da uradimo od sebe ono što je, na primjer, uradila Srpska napredna stranka, pa sad ima toliko stotina hiljada ljudi koji su ju prišli ne iz nekih ideala, već iz očekivanja koristi neke. Neće biti takve vrste koristi. Nećemo dozvoliti da u redove Narodne stranke stupa neko koji zaista nije, neko koji duboko veruje u tu ideju. Tako da, naravno, nećemo zamrznuti članstvo zauvek. Ali prvi period... Skinut ćete sa sajta, ono, prvi period na vlasti Narodne stranke. Prvi period na vlasti Narodne stranke, a mi ćemo biti sledeća stranka koja vodi Srbiju, tu nemam nikakve dileme. Ali prvi period na vlasti Narodne stranke će biti posvećen tome da podignemo iz pepela Srbiju. I svi će biti, naravno, dobrodošli. Ne moraju biti članovi da sa nama zajedno rade na podizanju iz pepela u koje su nas ovi gurnuli Srbije. A na razvijanju organizacije radimo sad. I neki se smeju kada ja to kažem. I neki mi kažu, pa nemoj tako. Pa stranka se gradi kad si na vlasti, sad su ti ovo ćorava posla. Kažem, razumeš šta hoćeš da mi kažeš, ali pod jedan nećemo mi promeniti vlast ako ne budemo izgradili ozbiljnu organizaciju. I tome sam maksimalno posvećen. A drugo, muka mi je malo kada pomislim na one koji čekaju da uđu u stranku koja dolazi na vlast, ali tek nakon što ona na vlast dođe. Nije prava adresa Narodna stranka za takve. Neka idu negde drugo. Ima dovoljno stranaka. Ima dovoljno stranaka u Srbiji i bit će ih. I treba da ih bude, jer stranke su deo političkog života i drugačije ne možete urediti demokratski poredak bez stranaka. Ali Narodna stranka, bar ovo trenutno rukovodstvo Narodne stranke na čijem sam čelu i koji svojim redovima ima izuzetne ljude i bivšeg načelnika generalštaba i proslavljenog dramskog pisca Sinišu Kovačevića i seriju mladih i novih ljudi koji se nikada do sada nisu bavili aktivno politikom. U Beogradu je to Nikola Jovanović, u Skupštini Srbije je to Miroslav Aleksić, mlad i izuzetno talentovan čovjek, vrlo sam ponosan na to što je moj saradnik i serija ljudi po unutrašnjosti koji, kažem, pričali su na tom glavnom odboru u nedelju i neverovatno kakve su to bile diskusije. I kako se osetila jedna vrsta sabornosti. I sve to je imalo smisla. I svi su svesni toga da je situacija jako teška i da je pred nama tek najteži period u smislu obaranja ovog režima, ali nikom ne pada na pamet da odustane. Gospodine Jeremiću, htjela bih da razjasnimo jednu situaciju, obzirom na to da se u medijima s vremena na vreme pojavi vest da dolazi do raskola u opoziciji, da dolazi do svađa u Savezu za Srbiju, da Đilas će na jednu stranu, vi ćete na drugu stranu, da čujemo od vas vašu istinu. Pa to nije prosto tačno. Dobro. To prosto nije tačno, nema nikakvih ni trzavica, ni neslaganja u okviru Savjeza za Srbiju. Meni je žao što nisu svi koji su danas prava opozicija u ovom režimu spremni da uđu u taj jedinstveni front. Žao mi je zbog toga. Ali verujem da će vremenom sazreti svest i da će ljudi ipak shvatiti da nam je jedinstvo, potpuno jedinstvo neophodno. Ali saradnja postoji, zar ne? Pa naravno, mi radimo dosta, da kažem, konstruktivno i van Saveza za Srbiju sa opozicijom u borbi za dobijanje fer i poštenih uslova za izbore, ali ja mislim da nam je potrebno i više od toga. Mi ćemo uvek biti konstruktivni i uvek ćemo biti spremni na svaku vrstu saradnje sa bilo kim iz opozicije.
ali moje lično mišljenje je da nam je i potreban korak dalje i kao što smo u Savezu za Srbiju odlučili da ove razlike stavimo po strani i da idemo napred potpuno sjedinjeni, ja mislim da će nam to biti neophodno za pobedu nad aktuelnim režimom. Ali vreme će pokazati ko je bio u pravu, ja mislim da je tako. Voleo bih da prokomentarišemo i udarnu vest koja se našla u našim vestima, to je da je sudija Trećeg osnovnog suda zapravo ukinula sobstvenu presudu. Pa kako se, ja stvarno ne znam, ja ne znam odakle da krenem pričajući o tome. Sudija ukine sobstvenu presudu, to nema nigde. Pa evo ima kod nas. Pa eto, nažalost, u prokletoj avliji. Dobro. Pomenuli ste i pominjali ste u nekim intervjuima Tonija Blera kao čoveka koji pregovara u ime Srbije o statusu Kosova i Metohije. Pa ja mislim da sam bio prvi koji o tome počeo da govori i mislim da sam upravo ovde kod vas na televiziji o tome govorio i rekao sam da Tony Blair je neko koji obilazi zapadne prestonice i lobira za plan Vučića i Tačija o razgraničenju, to jest o podeli Kosova, koje bi podrazumevalo punu nezavisnost Kosova i članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. I prvo niko nije na to reagovao, onda sam ja nastavio da o tome govorim, onda je osetio potrebu Blairov institut da se distancira od te priče i to na jedan vrlo, da kažem, vešto sročen način, nisu demantovali. Dakle, nisu demantovali da to Blair radi. Rekli su, Blair ne pregovara u ime. Naravno da ne pregovara u ime, formalno može da pregovara samo predsednik, premijer i ministar spoljnih poslova po međunarodnom pravu. Ali Blair obilazi prestonice zapadne. Po dogovoru sa Aleksandrom Vučićem. Blair je za to dobio novac. Blair je svoj novac zaradio i u Britaniji i na njega prijavio porez. Prijavio, pošto Tony Blair je čovjek koji, o kome ja zaista nemam ništa pohvalno da kažem, ali on ne utajuje porez. Bar ne u svojoj državi. On je prijavio porez. On je prijavio u Engleskoj to. A iz toga će se videti i to vrlo brzo. Da li je zaradio nešto u Srbiji? Jer nema laganja britanskih poreznika. Tamo nema pinka da možete da se zaštitite i tamo je sudstvo prilično nezavisno. Ja sam tamo živao u Velikoj Britaniji, pa znam. Dakle, Tony Blair je danas krunski štih Beograda u naporima da se razgraniči sam sa sobom, odnosno da se razgraničimo sa delom naše teritorije. Apsolutno bizaran, amoralan izbor čoveka koji će vam u tome pomoći. I mislim da oni koji govore, pa ne, pa treba kogod da u naše ime da je sposoban da se za nešto izbori, neka se upotrebi. Ja stvarno mislim da to nije tako. Jer pod jedan, nije Tony Blair viđen u crnom svetlu s pravom samo u Srbiji, već u celom svetu. Tony Blair je jedna velika sramota koja se dogodila i britanskom parlamentarizmu. Način na koji je on otišao iz političkog života je takav, nevezano za Srbiju i za Balkan, već za praktično laganje britanske javnosti u vezi sa ratom u Iraku. To su stvari koje se pamte i koje se ne opraštaju. Kao što mi nikada ne treba da oprostimo, po meni, onima koji su bili nosioci bombardovanja i agresije 1999. godine, od kojih je Tony Blair bio broj jedan. Ne broj dva ili broj tri, nego broj jedan. Dakle, a nema on tako veliki uticaj i imidž dobar u svetu. Broj dva, ceo svet zna šta je on nama uradio. I gleda sa dubokim prezirom na činjenicu da Beograd danas takvog čoveka bira
sa takvom istorijom ponašanja prema Srbiji da lobira u njeno ime. Pa ja sam saznao da je Blair radio to što je radio tako što mi je jedan čovjek iz jedne zapadne prestonice koji je bio na sastanku kada je Blair to otvorio. Dobro. Sa liderom te zemlje. Rekao, pa gde ste vi stigli, pa dokle ste vi stigli da Blaira uzimu. Čovjek je bio konsterniran, ja sam to tako saznao. Čovjek mi je javio. Tako sam i otvorio priču. Pa se klupko počelo da odmotava i vidjet ćemo dokle će da stigne. Šta očekujete da će se dogoditi? Pa očekujem da će da uskoro isplivaju i materijalni dokazi. Ja sam ovo rekao šta se desilo, šta je Blair radio, način na koji je Blairov institut to demantovao je bila praktično potvrda da je to bilo tako. Ali sad će izaći i materijalni dokazi. Ja očekujem da će uskoro izaći i materijalni dokazi. Naravno, ovo što vi i ja govorimo, niko neće smeti da prinese. Ovo naši gledalci gledaju, televizija je naša i na Facebooku nas vjerojatno prati jedan broj ljudi, ja ću to podeliti i mnogi moji saradnici i prijatelji i tako dalje će podeliti po društvenim mrežama, ali ovo za Blaira nećete moći da čitate sutra. U bilo kojoj od ovih mainstream, ako hoćete, novine ili da gledate na nekoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Te stvari o kojima ja govorim obično dožive potpunu blokadu. A istinite su. Ja sam ovde na vašoj televiziji, poređenja radi, još jedan takav primer. Izneo prvi put i ekskluzivno ovde kod vas, kod vaše kolege u Srbije Realno. Dobro. Izneo sam konkretne podatke i dokaze da se otac ministra policije bavi trgovinom oružjem. To je, kao što ste me pitali za onog sudiju, to nema nigde. To nema nigde da se tako nešto dešava. Ministarstvo policije daje dozvole za izvoz oružja u inostranstvu. Otac ministra policije se time bavi. To je najdirektniji mogući sukob interesa. Kroz firmu koja do pre par godina nije imala nikakav, gotovo nikakav profit, a danas više milionski, dao sam konkretne podatke koliko para, koje oružje, gde odlazi u Saudijsku Arabiju, gde završava, kako se zove čovek koji trguje, podatke iz APR-a, sve sam to rekao na televiziji. Reč jednu jedinu niko nije smeo da prenese. Ali apsolutno ni jedna jedina medijska kuća nije smela da prenese, a ministar policije to nije demantovao. Niko nije demantovao. Dobro, vas generalno ne demantuju. Pa zato što ne mogu da demantuju, sem time što me napadnu, ne znam, za neke gluposti i tako dalje. A onda, prošle nedelje, dođe ta priča na naslovnu stranu NIN-a. NIN nedeljnik, svaka čast ljudima, hrabri do maksimuma, doduše mali tiraž imaju, ali ogroman ugled. I NIN stavi na naslovnu stranu priču, jer tim istraživačkih novinara iz NIN-a, koji su me slušali i koji su krenuli malo da čeprkaju, videli da je to suva istina. Izađe priča o trgovini oružjem oca Nebojše Stefanovića, na naslovnoj strani NIN-a. I po prvi put, ikada, sa izuzetkom, ja mislim danas, i to samo u elektronskom izdanju. Dobro. Niko ne sme da prinese. Ajde, ne prinosi mene, ja kao možda ne govorim stvari koje su vredne prenošenja. Čisto sumnjam, ali eto, dozvoljavam da me neko uvredi, dozvoljavam da neko ima pravo da kaže... Ma šta ti govoriš, nema veze sa životom. Obično se pokaže da ima, ali nema veze. Ali naslovna strana NIN-a, sve sa papirima, sve sa dokazima. I niko ne sme da prenese. Mi živimo u državi u kojoj Nebojša Stefanović, koji ima jedan vrlo specifičan i svima poznat nadimak, njegov otac se bavi trgovinom oružjem u obimu većem prema Saudijskoj Arabiji od državne firme SDPR. Pa gdje to ima? Pa koji su to milioni profita? Pa gdje taj profit ide? I taj
ministar koji se ne usudi da reč kaže u tom smislu, da demantuje, da digne ručnu, da njegov otac prestane da se time bavi. To su pokazatelji, teški pokazatelji bolesti. Teške bolesti u kojoj smo mi kao društvo zapali i u kojem mogu onda da se dese skandali preko kojih svi pređu, a samo u poslednjih nekoliko nedelja. Da cela država zaboravi da je 100 godina proboja Solunskog fronta. Zaboravi država. Dakle, znači, cela država zaboravi stogodišnjicu jednog od najslavnijih momenata naše istorije. Svi zajedno zaborave. Pa postave onu ženu koja svakako nije adekvatna za takvo mesto na čelu muzeja Nikole Tesle. Pa to je... To su dva različita vrlo primera. Ali to se u normalnim zemljama ne dešava. I to neće biti bolje s vremenom. To može biti samo gore sa vremenom. I zbog toga moramo tome pružiti otpor. Gospodin Jeremić, evo za kraj našeg razgovora da ostanem da obavestimo građane gde će Savez za Srbiju u nekom narednom periodu biti, tačnije predstavnici. Znate kako, mi ćemo nastaviti da organizujemo tribine i razgovore sa građanima. Sledeća velika tribina je Novi Sad. Ona se dešava u petak. Vidjet ćemo da li ćemo je održati pod vedrim nebom kao što je bilo u Nišu. Inače, u Nišu... Znači, nije tako loše, to svi kažu. Pa nije bilo loše i poslužio nas je i vreme i tako dalje, ali zamislite vi da u drugom najvećem gradu u Srbiji bude zabrana da se pronađe bilo koji prostor sa tavanicom. Znači, bilo koji prostor sa tavanicom za okupljanje nekoliko stotina ili više pristalica opozicije. Pa... Možda oni nisu zaslužili da budu u toplu. Ja mislim da to pokazuje jednu vrstu straha. Ne zato što je danas opozicija u stanju da se na nekim izborima koji bi bili sutra raspisani i pod ovim okolnostima u kojima živimo, osvoji veći broj glasova od vlasti, to verovatno nije slučaj u ovom trenutku. Ali oni jako dobro znaju da kada krene da prolazi istina prema građanima, kada krene da prolazi istina prema narodu, njihov pad će biti nezaustavljiv. I zato pokušavaju da zaustave bilo koju vrstu komunikacije prema narodu. Zato se i vi kao televizija skidate sa određenih kablovskih operatera, zato se vrši blokada medija, zato se vrši jedna ovog trenutka agresija i prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Znate kako? Kad zatvorite medije, tad može da do naroda u selu i u svakom delu Srbije dođe malo onih koji imaju neku poruku, ako nemate medije. Crkva je takva. Srpska crkva postoji u skoro svakom selu, u skoro svakom mestu postoji Srpska pravoslavna crkva. I ona je u stanju da proširi poruku prema narodu. A crkva je objektivno sablažnjena činjenicom da postoji jedan visok stepen verovatnoće ovoga trenutka da će država biti spremna da se razgraniči sa samim sobom, da postavimo zvaničnu granicu, da priznamo time Kosovo, da pustimo Kosovo u Ujedinjene nacije i da na tom nezavisnom Kosovu ostanu naše najveće svetinje, uključujući Visoke Dečane, Gračanicu, Pećku Patrijaršiju i tako dalje. To su sve svetinje koje sutra, ukoliko dođe do takvog potpisa, mogu postati deo Albanske pravoslavne crkve i time budu trajno iščupane iz našeg identiteta, a predstavljaju srce našeg identiteta. Protiv toga crkva diže glas, zato otac Sava Janjić i iguman Dečana i vladika Teodosije o tome glasno govore,
a nazivaju ih u režimskim medijima igumana dečana, špijunima, izdajnicima i tako dalje. Plaše se svakog koji je u stanju da dođe do naroda, crkva svakako jeste. Hvala vam, gospodine Jeremiću, na izdvojeno vreme. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Budite i sutra sa nama sa početkom u 10 časova. Doviđenje i prijatno.